prema našim saznanjima, koja su uvek bila tačna i sigurna, ovo što se događalo na glavnom odboru SNS-a je jedna manipulacija, jedna situacija da bi se zavarala i obmanula opozicija i opustila. SNS će imati 20. januara, najverovatnije 20. januara, glavni odbor, gde će posle toga odmah raspisati parlamentarne izbore. SNS će raspisati parlamentarne izbore sa beogradskim 25. marta, oko 22. marta će Maja Gojković raspustiti parlament, tako da jednostavno opozicija bude nespremna s jednim kratkim rokom za kampanju. Smatrali su da je ovo izuzetno puno vremena da se najave takvi izbori i da bi se opozicija znatno bolje pripremila i jednostavno imala bolje rezultate, ujedinila i tako dalje. Ovo je sigurno provereno.